I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo igrati That's Not My Neighbor. Ovo sam vidio da je sad izašao na telefonu, pa sam ja upio sam kukli. Ulazimo, ušli smo već. Ja sam tek sad skinuo ovu igru, ali sam ušao ovako da vidim kako treba to. Ovo ne znam tu šta je, vidite na kineskom. Nije preko Happy moda, ali ne znam zašto je to tu. Znači samo hello i nemamo ID. Ja ljudi, ja sam se zbunio. Mislio sam da trebalo su pitanja neka kao da mi postoji. Jo. F203 6431 6 4 3 1. Zvoni. Da idemo dalje tu. Nije tu. Ali dobro, da vidimo. Hello. Ona je rezident. Bio je kod svoje mame da je vidi. Znači, ja da vidimo da li je na spisku. F101. Znači, pa možemo reći da je kratka kosa. Čekaj. 1152. 1 1 5 2. Da idemo da li ima neko kući. Znači nije kući. Jo bože. Znači možemo da je pustimo. Joj. A daj, joj. On kao mleko, kao ono. Daje, ček da idemo. Apartman F302. Znači 4122. 4122. Ja moram da proverim, tako je najlakše. Nije tu. Treba samo da vidimo na ovo. Jo, dobro. Good afternoon. Nije na listi. Pa nije. A sada idemo F1, znači F1, opet moram da F1031, 1425, 1 4 2
5. Da idemo dalje kući. Da idemo. Nije kući, znači. Ma, da, čajka. Znači, da vidimo. Ima veliku kosu, ima mali nos, ima sve. Znači, ipak može da prođe. Ja. Nisam je pitao. Ja. Dobro. Ja, kako se zove ona, ljudi? Enter request. F1, F0314, F103, 4258, 4258. Zovemo, ljudi. Dobro, nije. Ma ja, čekaj, samo da mi postavi. Da ima veliki nos. Mislim, ima veliku facu. Ima veliki nos. Ima kao ovo. Da idemo dalje na listi. Jeste, može da prođe. Ja, ako sam pogrešio. Ja, bože. Dobro, ajde, pustim. Znači, da imamo veliki. Evo ga. Ima veliki nos. 2668. 2668. Da vidimo. Aha. Da vidimo. On je resident, Dobro, lepo je rekao. Dobro, može da prođe. Joj. Ovo. Nema. Apartman F0, dobro. Evo je. Mislim da smo je primili. Ja ću da nazovem njen broj. 6431. 6431. Zovemo. Joj. Šta? Ljudi! Ljudi! Uhvatili su prvog Dragana. Joj, kako se... Ljudi! 3, 1, 2. To, ljudi!
Uspjeli smo! Uspjeli! Sad će da nam dođe još neko. Ljudi, znači, what the fuck? Good afternoon. Ok, F101. Ima kapu male oči. Pa iskreno jesu. Da li je na listi? Dobro, na listi je. Nazvat ćemo broj za svaki 5513. 5513. Ne verujem da je ona, ajde. Zovemo. Nije tu. Može da prođe, ali malo je strašno, iskreno. Joj, rasturam ovu igru, kako dobro. F3, aha. Treći sprat. Treća soba. Pilot je. Ima veliki nos. Ima, kako se zove, ima naočare. Ima kratku kosu. Ima malu kao glavu. Pilot je. 4242. 4242. Dobro, nije kući. Daj! Možeš da prođeš. To? Ne, nemoguće. Opet išao kao F. Nemoguće. 4258. 4258. Mislim da ono nemoguće da je otišao. Nemoguće, stvarno. Ljudi! Bože! Idemo back. 3, 1, 2. Zovi, molim te, javi. Joj, bože. Skipaj. Dobre! Nije na listi. Ne! Ljudi, slučajno sam. Dobro, tačno je bilo. Joj. Gdje je moj ID? Ne, on se bio javio, nemoguće. Znači, Alf. 4258. Zapravim ja opet. 4258. 4258. Ne, ljudi. Opet
3, 1, 2. Ljudi, rasturamo ovo. Idemo. Da idemo. Pilot. Dobro, da idemo dalje. 4-2, 4-2. 4-2, 4-2. Ja, ljudi, da dobro je što mogu da pozovem. Tri, 1, 2. Ajde. Znači, ovo je bio duplikat, kako da kažem. Ne, ljudi. Ljudi. Joj. Šta? Kako? Ljudi? Kako? Jesam ja prešao igricu? Pišite u komentarima. Znači to. I ljudi, nadam se da vam se svidela ova epizoda. Ako hoćete još epizode That is not my neighbor, bar neka bude 10 lajkova. I ne, neka bude 1 lajk i snimit ću 2 lajka, to jest i snimit ću opet ovo. I ćao ljudi.